Dobar dan želim svima i svima želim dobrodošlicu na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Jeste li mi danas dobro? Odlično. Nastavljamo naše putovanje po Engleskoj u potrazi za receptima finger fooda. I danas ja vam predlažem da mi spremimo zalogajčiće od rendanog krompira. Za izradu naših kao palačinke od rendanog krompira treba će nam krompir, jedno jaje, ravna kašika praška za pecivo, supina kašika i 2 kašike možda sa vrhom brašna i 2 listića pančeta, so i biber. I poslije ćemo da ispržimo. Krompir smo narendali, sitno posjeckali naše listiće slanine, pripremili smo jaje, brašno i prašak za pecivo. Poslije ćemo da posolimo i pobiberimo i da pržimo. Ako krompir bude pustio soka, ništa nije strašno. Samo dodajte još jednu kašiku brašna i promješajte. Naše zalogajčiće spremne su za pečenje. Ulje je razgrejeno. Sad pazimo, ja kad budem stavila ovako kašiku naše smješe, odmah ću da poravnim poslije u kružić. Od tako. Dragi moji, spremili smo naše zalogajčiće od rendanog krompira na engleski način. Možda na Balkanu možemo da nađemo i slično jelo kao što recimo restovani krompir. A u Rusiji to se zove tirunki, zato što trem na ćorke rendamo. A u Bjelorusiji to se zove draniki. Da se zahvalim zemlji Velika Britanija za jako interesantne, lagane recepte. I vama da se zahvalim što ste izdvojili vrijeme da odgledate još jednu epizodu na mom kanalu Nešto se sprema. Ako vam se sviđa, stavite mi lajkove, potpisujte se na moj kanal i šerujte. Biće mi drago ako budete poslali neki komentar. Vidimo se, prijatno!